Pa smo i dobrodošli u novu epizodu na našem kanalu. Danas, kao što vidite, nastavljamo igricu Spinzio. Ok, posle dugo vremena nastavljamo igricu Spinzio. Pa se vidimo kada krenemo. Znači, zaloginovao sam se, ukucao sam ime, izabrao sam skin, tako da idemo play. Odmah. Ok, za sad mi malo baguje. Vjerojatno sam sad upalio komp, tako da će malo bagovati. Ne. Dobro je. Ako budete željeli, eto umro sam da gledam u kameru. Ako budete željeli Zombies.io ili bilo koju drugu igru, pišite u komentare i odmah sam opet umro. Ok. Ajmo sad da se bar malo uozbiljimo, da uspijemo nešto. Ok, neću sad nikog da ubijam, pošto smo i dalje slabiji. Sad je dovoljno samo da kupimo ove klubove. Ili da napadamo ovog lika. Da. Ok, sad ću ovi nazad napadnu. Ok, jedva smo uspjeli da pobegnemo ovom liku za malo da nas udari. Kako rekao, uspjeti tako da je, a dobro, oba dvojica su po 500, tako da. Ovdje ima dosta loptica. Nema. Dobro, nisi treba ući, ali nema veze. Lika. Sad ćemo se ovo da pokupimo. Sve malo bagova, ne znam zbog čega. Vjerojatno zbog snimanja i tek sam upalio, kao što sam rekao, komp. Ne. Dobro je. Tek sam upalio komp i krenuo da snimam. Stvarno dugo nisam izbacivao klipove Luka i izbacivao Clash Royale, ali ja za to vreme nisam izbacivao klipove, pa evo sad jedan klip. Ok, da pokušam da ubijem ovog lika. Ok, ovaj lika je ubio. Easy, tako. 2 kila, nice. Ne. Ok, ovo lik, ubi ga. Dobre. 3 kila. Ne. Nećeš. Daj mi boost. Ne. Ovo je bilo jako blizu. Zamalo da umremo. Ok, pokupi sve ovo, ubij njega. 5 kilova. Što je 6 kilova, nice. Dali smo XP. Imamo koji smo level. 7, nice. 200, što imamo u shopu za 200. 300. Ja skupim za ovaj skin zlatni. Tako da imamo još dosta na njega. Ne! Sam vidio ovog lika. Ok, ne. Čekaj sam se ovo čita. Idemo što dalje na lika. Ne, gore. Ok, izgleda da nećemo ući u top 10.
Pošto lik ima 912, evo 918, tako da to je zeznuto. Ovaj lik da je bio pametniji, sad me mogu ubiti, ali nije. Ovo ću vam pobeći. Inače snimat ćemo i Roblox i razne IO igre, koje god vi budete željeli, pišite u komentare, možda i sam budemo snimali. Ali za početak, ja mislim da je dovoljno i ovo. Ne. Ok, imali smo. Ok. Ajmo, još jednom. Ok. Idemo. Lice, vataj. Ne. Daj se to vamo, ne. Ok. Evo da završimo ovdje na ovome. To je bilo to za epizodu. Ako vam se vidjela, lajkujte, šerujte, subscribeujte, a mi se vidimo u sljedeću epizodu. Pozdrav!